Още младе завършия и поча Негоша Мелия да цитирам Негоша, да се мисля другаче и почети, ali mislim da je prigodno i korisno i primereno. Kaže Njegoš pre svega i drugih divnih i mudrih stvari, nadanje se naše zakopalo na Kosovo u jednu grobnicu. Ali isto tako, jedan drugi veliki pesnik iz mog komšiluka u jednom drugom, a sličnom kontekstu kaže, ti grobovi nisu rakije, već kolevka novih snaga. I to je to, dragi prijatelji. To je nešto što uvijek treba imamo na umu, kao i reči jednog savremenog, nama bliskog pesnika, dragog, velikog takođe, koji je rekao, nije sve gotovo kad gotovo sve. I sa tim medjašima, a bezbroj ih je u našoj istoriji i u našoj poeziji, mi treba da odlučujemo o ovim pipavim, komplikovanim, dnevno-političkim stvarima. Dakle, imajući na umu te kreatide naše nacionalne istorije i te velike uzlete, imajući ih kao medjaše i kao memento, kao opomenu, stalo na umu, sa tim treba da ulazimo u rasplitanje, kažemo, i komplikovanih dnevno-političkih stvari u kojima čovjek, naravno, može da pogreši, jer su kliske komplikovane, kompleksne, i nisu uvek tako jasne. Bez tog zaleđa, bez tog oslonca, lutaćemo, pipati u mraku, ponekad se domoći nekog mesta, nekog procenta, ali zapravo biti i kao pojedinci, i kao stranke, i kao nacija izgubljeni. I zato ne smemo zaboraviti te medjaše. Dragi prijatelji, dragi Vuče, draga Sanda, da, odsutna, dragi Vlado, dragi moj dobri Sremče, Siniša, dragi doktore, dragi Vlado, drugi, Dušane i mnogi drugi koje neću pomenuti. Tu sam, ovde sam, zbog toga što cenim vaš trud i vaše lične biografije i zalaganja svih ovih godina unazad. Što opet kažem i naglašam, ne znači da nije bilo i grešaka i lutanja, jer to je život, mi smo smrtni i konačni, niko nije bezgrešan. Ali to nije glavni razlog, taj lični odnos sa tim pomenutim i nepomenutim dragim ljudima, nije glavni razlog zašto sam ovde. Glavni razlog je zapravo jedno ličenje, jedna inkarnacija demokratskog i nacionalnog principa, o tome je bilo reči ovde, koju Narodna stranka u sebi oličava. Nekada bolje, nekada lošije. Ali niko na ovoj sadašnjoj političkoj sceni, govorimo o organizovanim političkim snagama, nije više insistirao i pokušavao, kažem nekada i posrećući, ali naglašavao značaj te harmonije i neophodnosti te ravnoteže nacionalnog i demokratskog principa. U našoj sceni, na našoj areni, u našem cirkusu, u našem realitiju, političkom i medijskom, to nije previše konjunkturno. To često ne nailazi na dovoljno lajkova, podrške, aplauza, lupanja po ramenu i slično. Ali to je apsolutno neophodni uslov našeg opstanka, ne našeg, ne vašeg stranačkog, ne našeg nacionalnog i državnog opstanka. Zašto? Zato što kada nastane kriza, nekada se čini da je lakše staviti akcent samo na jedno, pa onda ne videti nacionalne probleme, nego samo pričati demokratija, prava, pravda, principi i slično. I to je tačno. Bolji život, i to je važno. Svako, naravno, gleda sebe, porodicu, da se brine i opstane. Ali bez nacije, bez nacionalnog i državnog elementa i ukorenjenja, ne bude ništa ni od tog boljeg života, od demokratije i reforma da i ne govorimo. I obrnuto. Ma se nekad čini, hajde da rešimo nacionalno pitanje, pa ćemo onda da gradimo demokratiju, institucije i tako dalje. I to je jalov i kratkovit pristup. Iako je također popularan možda u jednom delu ove nacionalne javnosti. Zašto? Demokratija je so i rodno mesto istinske nacionalne i državne politike. Da ima demokratije, demokratskog principa odlučivanja i uvažavanja volje naroda, koja može, opet kaže, malo i da pogreši, ali u suštini je vox populi, vox dei, volja naroda uvijek je na kraju glas Boga. Da se, dakle, malo uvažavala
volja naroda i građana ove zemlje, ne bi bilo Briselskog sporazuma, ne bi bilo Francusko-Nemačkog sporazuma, ne bi bilo ove sramne i tužne kosovske kapitulacije izde. Jer većina građana ove zemlje, apsolutno, apsolutno većina građana ove zemlje, to vam je jamčim i to nije nikakva tajna, apsolutno je protiv takve politike. Zato je demokratija važna. I zato je predostalog demokratija važna. I zato je ovaj princip koji, kao što rekao, Narodna stranka, ne jedina, ali možda najviše i politički najdoslednije, oličava i simbolizuje, je toliko bitan. I treba na njemu insistirati i treba ga uvek iznova afirmisati. Čak i kad se čini da postoje neke prečice i neki kraći i brži i lakši putevi. I napokon, ali na poslednjem mestu, razlog po kojeg sam ovde jeste da podržim nešto što su zaista spontano na ovaj način rekli i drugi moji uvaženi predgovornici, a to je potreba što šireg, što iskrenijeg, što snažnijeg nacionalnog okupljanja. I to je put koji nema alternativu, dragi prijatelji. Zašto to kažem? Prvo da, ajde, pomenemo, ovde su u sali predstavnici stranaka, grupacija koji su ih pošli tim putem i treba pozdraviti i pohvaliti to i put kojim su pošli i Boško i Milica i naši dragi prijatelji koji su tom se nacionalnom okupljanju priključili. Dakle, to je nešto što se radi, što je u toku, ali što se mora nastaviti. Nisam slučajno upotrebio ni jednu ovde reč. Iskreno i stvarno i uz poneke žrtve i neprijatne kompromise kojih naravno uvek mora biti u životu, pogotovo u politici. Zašto? Rečeno je to već. Ako vam cilj nisu Celzijusi, a ja tvrdim da svi imaju Celzijuse više ili manje, od ovih nacionalnih pacijenskih snaga, onda, ako je cilj stvarno, kao što je rečeno, promjena sistema, ako je cilj stvarno spašavanje Srbije, ako je cilj stvarno zaustavljanje ovog pogubnog trenda predaje, izdaje, kapitulacije i kolonizacije Srbije, onda nacionalno jedinjenje i okupljanje nema i ne može imati alternativu. Ako to nije cilj, ako je cilj samo političko preživljavanje, onda, kao što rekao, eto, više manje svi ili skoro svi imaju neki politički život. Pogledajte samo, dragi prijatelji, pogledajte samo trenutak se odmaknemo od ove sada neposredne dnevno političke gungule, izbori samo što nisu, dva meseca ili manje, ko će s kim i sučim i tako dalje. I sad se pitamo i tražimo od laku jajetu da li ima razlike, pa se onda nasilno lupom pokušava naceliti neka razlika između pojedinaca i grupacija i stranaka koje su na ovoj nacionalnom i patriotskom polu. Kao da i bez toga nemamo dovoljno muke, kao da bez toga nismo dovoljno stešnjeni, kao da nas nisu sabili u ćošak i medijski i politički, da bukvalno se borimo za vazduh, za dašak medijskog i političkog prostora. Pa sve što možemo i najviše što možemo učiniti u tom kontekstu jeste upravo da objedinimo te snage koje nisu male kao što izgledaju. Nisu male ni brojčano, ni kvantitativno, time se ja bavim, ali Boga mi nisu male ni kvalitativno i sad kad vas ovde pogledam i vas ovde prisutne i one koji nisu trenutno ovde u sali. Ali deluju malo, jer moćne političke i medijske sile čine i doprinose, svesno, nesvesno, namerno, nenamerno, da ovo deluje malo i beznačajno i podeljeno i po usu posvađano. Ali, ponavljam i završavam time, ako hoćemo da se ozbiljno shvate građani, a ja tvrdim da popularnost vlasti i podrška vlasti nikada nije bila manja, potpisujem to i ponavljam to. Nikada nije bila manja. Čak sam se kladio jutro s nekoj televiziji u tom smislu. Ali, nemojmo se zaluđivati. To ne znači da je podrška opozicije automatski velika i moćna i dovoljna. Čak opoziciji u celini, a kamoli opozicije razbijenoj na ne znam koliko kolona. I to je takođe nešto što moramo imati u vidu. Nažalost, režim je uspeo nekim, uz pomoć jednog dela ove prozapadne opozicije, uspeo je da nekako udalji ove kontinente blokove opozicione, tako da se od jednoj koloni, kao jednoj, stvarno jednoj, jedinstvenoj gotovo da se i ne razmišlja. Mada je tu bilo nekih modusa, možda i načina da se i to postigne. Ali nema nikakvog opravdanja
da ove nacionalne partizanske snage ne budu jedna kolona. Apsolutno nikakvog opravdanja i nikakvog razloga. Oni kažu, pa razlike. Pa nema razlika. Čak i personalno nisu neke strašne, a da ne govorimo ideološki. A pogledajte vi tamo, pogledajte samo ovaj građanski blok koji evo se ujedinjava pred našim očima, malo se gložio oko mandata, ali će vratno to rešiti narednih dana. Ali oni, ako može jedan, izvinjam se, pominjem, ne želim ništa loše kažemo tim ljudima, ali prosto konstatujem da su oni na različitim dijametralno suprotnim političkim polovima. Marinka Tepić, Pavle Grbović, na jednoj, ne znam, Ćuta ili naš prijatelj, Miki Aleksić na drugoj strani. Pa šta oni imaju zajedničko? Koliko je razlika velika među njima? A bit će ili radi se na to da budu u jednoj koloni. A pogledajte vlast na kraju krajeva. Pogledajte vlast u kojoj su sedeli do juče jedan Vulin, jedan Zorana Mihajlović i komunisti i unuk, ne znam, Dražin, pardon, ne Dražin, nego Srb, ali da, neki je bio ovaj poksovac, ja sam sedeo preko puta, gledao sam ga, mog zemljaka, znači monarhista, i ovaj drugi, Titov unuk, znam da je bio neki unuk. Dakle, bio je jedan Broz i bili su monarhisti u istoj koloni, u istoj koaliciji, u istoj vladi. Pa se malo svađaju, malo se glože taktički, a zapravo svi rade posao. A mi ovde izmišljamo, kao što rekao, tražimo dlaku i ajto, ne bi se našle neke razlike. Ne, nema razlike. Kad je odbrana nacionalnog interesa, kad je odbrana države, kad je odbrana Kosova i Metohije, nema i ne sve biti razlike među nama. A pogotovo te razlike ne mogu biti sujete i neki sitni, logični, legitimni, ali u ovoj situaciji neprimereni sitni stranački interesi. I zato, i zaista završavam time, zato se moramo udružiti, složiti, stati u ono rame uz rame, bok uz bok i pružiti otpor ovoj nacionalnoj katastrofi i izdaji. U protivnom ćemo, kao što rekao, ili zajedno uspeti, ili zajedno propasti. A to ne smemo, ne zbog nas, već zbog Srbije. Hvala.